Deca ne gledaju reality programe, to ljudima mora bude jasno. Deca su na TikToku, vi tamo imate nova pravila, imate neke nove ljude koji su zvezde. Znači, nije zadruga u pitanju. Nijedan YouTuber nikad nije otišao ni u jedan reality. Oni vladaju YouTube-om, vladaju Instagram-om, vladaju TikTok-om. Oni su tamo. Ja sam videla tu omladinu, uživo, i nije mi jasno o čemu se radi. Ti ljudi ne postoje privatno. Oni izgledaju drugačije. Te najuticajnije devojke koje promovišu to što promovišu, uživo može da prođe pored tebe, ti nikad ne bi znao da je ona. Znači, nije ni čudo kada tu i tamo neka overdozira, mislim, ono ili umri ili nešto, jer nema realan život. Ona živi u imaginarnom svetu. Deca su tu, tu tražimo uzroke, odatle kreću posledice. Jedan lajk manje, depresija počinje. Depresija počinje, jeste. Desetoro te napadne, ti to doživljavaš kao napad na tebe, mislim, ono, imaš suicidalne sklonosti. Ne, deca su tu, deca su prevazišla televiziju, deca ne čitaju novine. Znači, oni uporno okrivljuju medije, okrivljuju promociju nasilja. Nasilje je na TikToku. Izazovi. Ko će da stane na ulicu ispred autobusa i poslednji da pobegne? To rade deca u osnovnoj školi. To roditelji ne prate uopšte. Zapravo, država bi zapravo morala da obrati pažnju na to, policija naročito. Ali gledaj sad. Znači, na kraju smo došli do toga da kada je se pojavila ona grupa na Facebooku, učenik upucao, ne znam, ubio i tako dalje i tako dalje, 45.000 lajkova, 45.000 ljudi, komentare nećemo spominjemo. Svi smo ih čitali, ja ne želim uopšte da pričam o tome. Ne želim. Ali, tipa ono, odličan skor. A koliko ima, izvini, u tih lajkova? Koliko tu ima ipak ljudi koji, u stvari, nisu svesni šta znači kad kliknu na lajk na vest? Jer ima onih, na primer, lupam sad, neko uopšte nije svestan da je on, tako što je kliknuo lajk, da je on, u stvari, rekao da mu se sviđa ta vest. Nego da je samo kao, eto, konstatovao da je to neka vest. Znaš da ima i toga? Jeste, ima toga, ali ja nisam sigurna... Koji god je procenat, ali da je pola, to je katastrofa. Ej, neke petina... Ajmo, evo, hoćeš petinu. Znači, dovoljno ti je 10.000. Ono što svakako mora se uradi, to nije dobra vest za... U stvari, za mene jeste. Ja nikad u životu nisam imala lažni profil. Nikad. Ja da sam imala lažni profil, mene niko nikad ne bi ni priveo. Mada kad hoće da te nađe, oni te nađe. Mislim, daj da se ne lažemo. Naći će oni će čekirati ovih 45.000. Bez obzira što su lažni nalozi. Kad hoćeš da dođeš do nekog, dođeš. Ali sad zamisli koji je to posao. Moraš da ih čekiraš. Jer ti sad ne znaš. Znaš kad kažu kao mogla da se spreči. Nije mogla da se spreči. Kako je mogla da se spreči? Pa on je prvo ubio čoveka koji je domar tu. Da je tu bio policajac, on bi prvo ubio policajca. Pa sad zamisli policajac koji kao dežura u školi, ulazi mu klinac, onaj mali lepko lutka bre. Ona duža plava kosica, ko bi rekao... I onako dođe ti nasmejan, izvadi pištolj, misli, ti ne možda veruješ šta ti radi, ubije te na licu mesta. I onda zaređa da.